Ultrazvučni aparat stigao je sredinom oktobra, a kako se radi o savremenom aparatu, pregledi će se brže raditi i slika će biti preciznija, objašnjava načelnica službe za zdravstvenu zaštitu žena i dece Doma zdravlja doktorka Tatjana Popović. Prezadovoljni smo, ovo je jedan savremen aparat koji ja mislim da se jedini možemo pohvaliti ovako visoko sofisticiranim uređajem u Subotici. Dakle, na ovom aparatu se neće samo naravno gledati trudnice, već i sve ostale žene, znači i ginekološki pacijenti, omogućava nam da mi u jednoj sasvim dobroj, savršenoj rezoluciji pratimo sve, znači što se tiče žena, i omogućit će nam da brže radimo, znači ima bolji interfejs, znači da bolje radimo, brže, i da je ta slika, znači, preciznija, savršenija, i da na obostrano zadovoljstvo svih, nadamo se, uvek lepim dijagnozama i dobrim vestima na tom aparatu, tako da smo zaista srećni i zahvaljujemo se Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo što nam je ovo omogućio. Ovo je velika stvar za Suboticu i za sve naše žene. Ultrazvuk je kupljen sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, a to je samo potvrda i nastavak dobre saradnje naše ustanove i sekretarijata, ističe direktorka Doma zdravlja Ivanka Beoković. Kao što znate, pre izvesnog vremena ste bili da vidite kako su stigla dva nova CTG aparata na isto ovo odeljenje, a isto tako tokom leta smo vam prezentirali u službi hitne medicinske pomoći novi video laringoskop. Znači, sve su to oprema koja je kupljena sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo. Ovaj ultrazvuk je, doktorka će reći, koliko ima savremen, koliko ima dobrih performansi, i on će značajno poboljšati rad ove službe, ubrzati rad. Vrednost aparata je 6.180.000 dinara.